Odakle si? Znaš li koliko sam platio za taj auto? Pa dobro, prijatelju, da li si ti mutav možda? Nisam te stvarno dugo vidio. Jel ti stigla penzija? Znaš da je ja nisam dobio. Ne mogu si priuštiti ni jednu prokletu kavu. Kako si? Nismo se vidjeli mjesecima. Prokleti život. Pa dobro, prijatelju, što ti uopšte radiš u životu? Previše si zatvoren. Cijeli dan si kod kuće. Za koga ćeš glasati? Ja sam ipak zone naše. Za koga si ti? Evo, možda stišaš na muziku? Šta, jel te smeta? Šta imaš protiv moje muzike? Tvoja je bolja. Naravno da je bolja. Slušaj. Šta to slušaš? Slušam muziku, a ti? To zoveš muzikom. Naravno, ne ovo tvoje. Nemoj, misliš da je ova tvoja bolja? Bolja je tvoja 100%. Gasi to! Baš neću. Nerviraš me. A i ti mene nerviraš.